ovogodišnji Automoto Fest, osim po jednoj svetskoj i brojnim srpskim premijerama četvorotočkaša, ostaće upamćeni po velikom interesovanju Nišlija, koji su doduše zbog sve tanjih novčanika mnogo više razgledali nego pazarili, ali opet bilo je oni koji su rešili da kupe. Pa se tako poslednjeg dana sajma i došlo do cifre od 30 sklopljenih ugovora. Mislim da će to na neki način i poboljšati privrednu situaciju u Nišu. Takođe, auto koji na neki način i najviše privlači kupce je Mazda, koja je dvosed, najprodavaniji dvosed. Trenutno ovo nisu automobili koji su preskupi i mnogo skupi, ovo je više automobilska klasa za neku srednji status ljudi. Jednostavno, mi na ovom sajmu nismo imali, i meni žao zbog toga, premium brendove kao što je BMW, Mercedes, Audi, ali već sledeće godine očekujem da i oni budu ovde. To su već naravno mnogo skuplji automobili. Kažem opet, ovo su automobili koji ne prelaze cifru od 25-30 hiljada eura. Finalni dan sajma bio je dobra prilika da se uruči nagrade. Podelila ih je i gradska opština Medijana kao pokrovitelj, i to za najlepši štand koji je drugi put za redom dobila Ravex Group, kao i za najlepši automobil, a ta čast pripala je Mazdi MX-5. Ravex Group je kompanija koja servisira i prodaje brendove marke Citroen i Toyota. Tako je, mi već 5 godina za redom dobijamo nagradu za najuređeniji i najlepši štand. Ove godine smo polaskani najinteresantnijim štandom. A prodajemo ova dva brenda, kažem, već nekih 9 godina. Danas se desila i prodaja, ima prodaja, ali ja mislim da će se tek osetiti efekat sajma nakon završetka, zato što puno kupaca želi da dođe do salona, da ima probne vožnje. Tako da mislim da neće izostati ni rezultat, ali sve u svemu mislim da je ovo odlična prilika da oni koji su, da kažem, na nekoj klackalici, koji bi model trebali da kupe, da vide sve izložene modele, naprave komparacije i posle sajma se odluče za kupovinu. Naš grad postaje grad inovacija, da postaje grad premijera. Pored filmskih susreta gde su mnogi filmovi doživjeli svoje premijere, mnogi proizvođači, mnogi svetski renomirani brendovi su došli ovde, predstavili svoje automobile. Ja im se zahvaljujem na tome, zahvaljujem se i organizatoru koji je na ovaj način oplemenjuje ovaj prostor naše hale Čair. Takođe bih se zahvalio i prisutnima danas i pozivam sve ljude da se i naredne godine okupimo na isto mesto, isto vreme, u što većem broju, kako bismo propratili sve ove događaje koji se dešavaju u našem gradu, u našoj opštini. Kroz Nišku halu Čair za ova 3 dana, prema rečima organizatora, prošle između 15 i čak 20 hiljada ljudi, a ta brojka je, kažu, bila i očekivana od samog starta.